Iskreno, volela bih da obe odemo. Šta da obe, i ja? Zato što znam koliko se meni ide kući i koliko psihički ovo više ne mogu da izdržim. A znam da se i tebi ide kući. Ide, valjda. Meni je, kažem ti, samo zbog tih ljudi, ali ono, dva dana i zaboravit ćeš onda. Ja sam se dogovorila sa Urošem i Aleksandrom, čekam ih da izađu. Ja isto stala i bakla, da li je. Ili ideš dalje da spavaš? Ha? Ideš dalje da spavaš? Sure. Dobro, mi možemo da spavamo ceo dan, tako da... Tako da možemo biti ovdje ispred izolacije? Da, da, da. Možemo, mi je bilo gdje potvoriti, to samo ne smijemo da pričamo sa drugim ljudima. Aha, aha. Znači, u kuću ne smijemo da ulazimo. Znači, ja mogu sjest, ne znam. Tamo na zidu i... Da, ali ne smemo, da, ne smemo, baš ne smemo kao da provodimo opšte vreme sa njima. Tako da Urša, osuđene smo jedna na drugu. Ali ja sam se baš naspavala, ono, spavala sam 2 sata. I ja isto, osjećam se kao da sam spavala 15. Ali, kažem ti, do 1 ću biti budna dok je ovako zatišje i onda idem da spavam. Zato što mi je bolje da prespavam ceo dan nego jutro. Jutro ovako prođe, a dan se malo otegne. Kao što sam eto u zatvoru spavala od 1 popodne do 12 uveče. Pa da, šta da radiš? Samo jebi ga, bila je...